Kume, kumo i svi svatovi, prijatelji, ultra trkači i svi ostali. Pre svega, da kažem da sam ja ovde više privatno nego službeno, pa ne zamerite. Sećam se kada je ovaj moj satrudnik i saplaćenik i prijatelj i kum i brat i život moj Dača rekao meni posle moga monašenja, ovo mi je bio najsrećniji dan u životu. I znajući ga dugi niz godina,
navikao sam se da vam tako izjavljaju neke šašave izjave. Ali danas ga razumem i eto, osjećam neku obavezu da ja kažem da je danas meni najsrećniji dan u životu. Njega mnogi ovde, većina znaju po nekim, i javnost naša srpska, i to je lepo sve, po nekim stotinama i stotinama kilometara po Alpima i po raznim planinama i vrhovima i tako dalje. Međutim, ja moram da vam otkrijem tu istinu koju neko zna, neko ne zna, nije ni bitno, ali trka koju naš Dača trči jeste mnogo duža i vremenski, a i što se kilometraže tiče. Mi smo se upoznali na tom jednom, kako bi vi trkači rekli, checkpointu neke 2007. godine i tad je on već zagazio bio u te neke hladne vode i neke brzake i uzbrdice i nizbrdice te svoje glavne trke i meni je drago da sam se našao na tom checkpointu i sećam se momenta kada sam mu poklonio prvo sveto pismo i molitve svetog Jovana Kronštatskog i tako dalje i ostavio ga sa tim i ničim drugim da on dalje kao mali neki predah, neki sendvič pred nastavak trke. Ali budući da planiram s ovim čovekom i sa ovom ženom da provedem čitavu večnost i to tako ide, prosto kad je budućnost pred nama, tako i prošlost nam se otkriva. Tako da ja njega poznajem i pre nego što sam ga upoznao. I znam da je njegova trka počela mnogo ranije. Od momenta kad je se njegov otac upokojio. I to je zaista, ne govorim ovo tek tako onako pesnički, da to bude neka ovako umetnička fraza i tako. Ozbiljno mislim da to je više bila jedna borba nego trka. Borba sa Bogom, borba sa samim sobom, borba sa životom i tako dalje. I moram sada kažem jednu istinu i to pre svega govorim Daliboru i Milici, a i svima vama. Znam ja da je vaš slogan "U cilju nema kraja" i to je jedna hrišćanska i lepa misao. I neće biti kraja, zaista. Ali cilj neki smo dosegli. A ja evo svečano ovde u ovom momentu otvaram jednu novu trku. Nova trka za sve, za njih pre svega i za sve nas koji volimo, koji smo deo njihovog života, upravo počinje i to je ozbiljna trka i ozbiljnija trka od ove koja je do sad trčena. Tako da eto, mi smo tu da ih podržimo, da ih volimo, da im se radujemo. Danas je često neko moderno pitanje, slušam tako te neke poznate, da li su hollywoodske zvezde, da li su šta su, pa ih oni pitaju novinari, da li verujete u ljubav. To je neko često sada ovako uobičajeno pitanje. Ljubav nije nešto što se veruje, jer ljubav nije nešto što će da nam se desi ili da nam se ne desi. Ljubav je nešto što tvorimo ili ne tvorimo. Dakle, ili volimo ili ne volimo. Budući da svi znamo i da su i Dalibor i Milica ljudi od dela i od prakse, mi upravo zato sada radujemo se njima, učestvujemo u njihovoj radosti i jedva čekamo prve pobede, prve vence, prve vrhove i prvence njihovog braka, naravno očekujemo i decu i nove mlade ultratrkače. I evo, punog srca sve vas pozdravljam, pozdravljam moje drage prijatelje i kumove i sve vas i kao neko ko je tu, bez obzira što sam privatno, nikad ja nisam uvek privatno, molim i prosim od Hrista Boga našeg, blagoslov za ovu našu mladu nadu, nadu crkve, nadu Srbije, nadu onoga u što verujemo, to je dobro, to je ljubav, to je ono sve što je pozitivno i verujem da će se Gospod našim molitvama
zajedničkim pridružiti i da će im dati blagoslov kakav samo on ume da da. Hvala vam, živjet. Meni je Dalibor rekao još davno da će se očekivati od mene da ja nešto pričam ovde danas i ja sam pokušavao da spremim neki govor, ali nešto sam smišljao, čak sam i pisao. Napisao sam pesmu, štampao sam na majice, to pročitajte da ne čitam sad. Mislim da ne bih ni mogao da pročitam sad. U svakom slučaju, što bi rekao Boško Buha, ja ne umem lepo da pričam, mogu da vam pričam kako smo bombama napadali nemačke bunkere. Ja ne umem da pričam ni kako smo bombama napadali nemačke bunkere. Većina ljudi ovde zna kako smo se Dalibor i ja upoznali. Susreli smo se davne 2013. godine na ulicama Beograda tokom Beogradskog maratona, što znači da smo obojica bili negde na toj stazi. Jer sad, on je dogurao do nekle, ja sam došao tek do svog prvog polumaratona tada. Posle me odvuku u šumu, posle me odvuku u planinu, nemam pojma, što bi rekli, hashtag no homo, zaista stvarno, verujte mi. Ne znam sad to da prepričavam i da pričam šta se tu sve izdešavalo, koliko se to bilo filmski, serijski. Kažem, stvarno, većina ovde znate to sve već, jer ovo je stvarno za svojih 46 godina skoro svadba jedina na kojoj jedno 90% ljudi znam ko su, šta su, odakle su. Obično sam išao na svadbe i gledao ili kako ću da se što pre napijem da mi bude dobro, ili što pre da zapalim kući trezan. Ovo je stvarno svadba u kojoj uživam od prve sekunde i moram da priznam, stvarno prva liturgijska svadba na kojoj sam prisustvovao i mislim da je to isto, ne mislim da i to isto, nego mislim da je to suština. Tako da bi se ceo svoj govor sumirao u to, hvala Bogu što sam susreo brata Dalibora, hvala Bogu što je Dalibor susreo Milicu, hvala Bogu na svima vama ovde sakupljenim i na ovoj divnoj situaciji i ovoj divnoj prilici kojim smo se okupili. I šta da vam kažem, pamtite ovo, jer ovo su stvarno trenuci zbog kojih, eto, koji su sigurno najveći dokaz da čak i ovaj život ovde sada ovakav kakav je vredi življenja. Pamtite ih kao trenutke za koje ćemo se sutra možda boriti ili, eto, kao neke bleske u nekoj sutrašnjoj, šta ja znam kako je, ono, dosadnoj svakodnevnici, ali ovo je stvarno dokaz da kažem, i ovaj život ovde i sada ima neku vrednost. Hvala, brate, i hvala Bogu. Mili dalje. Sada ćemo, zamolimo našeg prijatelja Protu Golijana da kaže i on koju reč. Da se dogovorim. Imam važne stvari da vam kažem. Veliki zapadnjak Oswald Spengler, zapadnjak, zapamtite, napisao je u svojoj knjizi Propast Zapada, a pažljivo slušam i naše ljude u Beogradu, nikad to neće da podvuku. A on je napisao u trećem milenijumu, znači u ovome vremenu koje smo počeli da živimo. Hrišćanstvo ili će biti religija Dostojevskoga ili hrišćanstva uopšte neće biti. Evo, zabranjuju na zapadu i Dostojevskoga, a Dostojevski piše o svadbi u Kani Galilejskoj. I negde u romanu Braća Karamazovi kaže: Hristos je volio ljude, zato je prvo čudo, čini on svakodnevno čuda, ali prvo čudo je učinio u Kani Galilejskoj, da ljudsku radost
i ljudsko veselje produži. Kad je nestalo u Kani Galilejskoj vina, on, kao što u prirodi od sunca, minerala i vode stvara grožđe i vino, tako je nadprirodno od vode što je danas u crkvi pročitano u Svetom Evanđelju, načinio vino da se ne prekida radost svadbe u Kani Galilejskoj. To je Hristov prvi poklon, poklon mladencima, mladencima u Kani Galilejskoj. Da li on danas šta poklonja i ovim mladencima, Daliboru i Milici? Poklanja im liturgijsko vino, poklanja im vino koje ih veže direktno sa njegovim telom i njegovom krvju. Možda će neko reći to nije moguće, davno je bio Veliki petak i davno je Hristos bio na krstu. Ne, dok god traje liturgija, dotle Veliki petak traje i Hristos je na krstu. Danas je Daliboru i Milici Hristos poklonio svoju ranu, poklonio im svoju krv, da oni ako hoće svu svoju budućnost prebace u krv Hristovu, u ranu njegovu. Ako u njegovoj čovečanskoj prirodi može da stane sav logos Bog, može i sav život Dalibora i Milice da stane u krv njegovu. Zaista, neka život i budućnost Dalibora i Milice bude u krvi Hristovoj, a da ih u životu vodi Duh Sveti, koji će im dati pre svega da vole kroz ceo svoj život jedno drugo. Da im Bog da da rađaju zdravu decu i mušku i žensku. Da im Bog da da i njihovi roditelji uživaju u njihovoj radosti. A vama, ultra trkači, koji sa Daliborom trčite kroz klance, gudure, šume, nek vam Bog da da za njim potrčite i uz teške staze ljubavi i braka, da se i vi ženite i udajete i da vam se rađaju normalna i zdrava deca. Ove starije, kao što sam ja, pozdravljam, daj Bože da dočekujete radosti od vaše omladine i dece i unučadi. Ovi koji su mali, koji nisu još odrasli, neka im Bog da da porastu, da i oni Daliboru i Milici vraćaju na isti ovaj način. Hriste, Gospode, poklonio si nam svoju krv i telo preko svetoga pričašća, da slobodno možemo da pošaljemo sve što ne valja u tvoju krv i tvoje telo. Primi svu budućnost Dalibora i Milice i sviju nas, srpskoga, opkoljenog i napaćenog naroda u svoju ranu, jer ja ne vidim drugog spasitelja sem onog spasitelja kojeg je vidio Sveti Sava, car Lazar, koji je vidio Janko Vukotić, koji je vidio Karađorđe, koji su vidjeli svi naši srpski veliki ljudi, od Mihajla Pupina, Milankovića, Tesle, svih velikih naših ljudi. Oni su u tebi kroz epsku pesmu.
videli da bez liturgije Srbinu nema spasa, a liturgija nije ništa drugo nego preko hleba i vina veza s tobom, Hriste, tvojom ranom, tvojom krvlju u kojoj jedino zlo zemaljsko može da ode. Ne može nigde otići, samo u tvoju ranu i u tvoju krv. Daj Bože da tako bude i kao što si produžio svadbu u Kani Galilejskoj pre 2000 godina, produži veselje i današnjega dana. Amin Bože. Golijanu, hvala bratu Škabu, hvala ocu Petru. Mnogo, mnogo je ovo teško slušati, ono što sam i razmišljao uopšte da bi imao da kažem. Negde sam otpisao, pa su me oni podstakli da izgovorim ništa novo, ali nešto potrudit ću se da bude istinito. Ne mora da bude ni lepo, ali ovo što ću reći jeste istina. A pre svega bih htio da zahvalim porodici Božić. Milicinu mami i tati na prvom mestu, onda tvoj bratu. Ovog puta da ne zamere, o Zorici su snimani filmovi. Tu sve ovo što je govorio otac Petar i što je danas spomenuo otac Branko na liturgiji, neko je mora da nosi isto to samo. Tako da taj deo bih preskočio. Dok nisam sreo porodicu Božić, ja sam tu prvi put čuo pitanje od Jasne, uzgred srećan vam rođendan. Pitam... Sedeli smo na nekom ručku i gospođa Jasna me pitala jel volite to i to da jedete, Jasno. Rekao, ne razumem pitanja, pošto nisam dobio nikad to pitanje u životu, da li nešto volim ili ne volim, nego uzmi šta ti je dato. Nije lošen čovjek kad ima izbor, ali to ne znači da voli ili da ne voli, nego jednostavno ima izbor. Tako je domaćine, ja mislim da ima u Srbiji, retki jesu, ali u tome njihova veličina, u tom istrajavanju. Retko je to što su oni odgajali, jer Milica nije pala sa duda ovdje pored mene, što su je odgajali tako kako jeste. U 21. veku da je neko, ja se opisivao poput planinskog potoka, nešto što je ne poljubljeno, ne pogledano, to je nestvarno. Prosto nestvarno. To je tako, rijetki su isto slučaje, ali to gotovo da ne postoji. A opet toliko divlje, nešto je bilo ovih dana pomena oko šminke i ostalo. I ja kažem, u redu, sve mi je to jasno. Nikad je nisam vidio do sad našminkan. Bog hvala, nije bila na liturgiji našminka. Ali negde koliko god, ne znam, ovi Arapi kupuju te konje skupe, pa to izgleda lepo, pa ovo ponovo, lepši prizor divlje konje. Sad nije da je poredim sa konjem, ali... To je ta divljost, a ujedno i krotost i pitomnost koju ona nosi u sebi. Na meni u ovom trenutku i u mom životu nemam ništa svoje. Evo, Stefan, ti se namesti. Čak ni ovaj prsten dobio sam ga od nekog monaha kod oca Branka. Došao čovjek sa karulje i dao mi prsten. Što mi je dao prsten, Boga pitaj. Auto koji sam došao nije moj. Ovo manje više isto nisam ja organizao. Bogu hvala svim. Ništa nisam tražio u životu. Jesam se molio, ali ništa nisam tražio. I onda dođu tako ti ljudi. Trkači mi odštampaju knjigu. Dođu, pojavi se Igor, pojavi se Milana, pojavi se Milica, Pero izdavač. I samo tako urade nešto. I čini mi se da svaki čovjek koji bi je prilazio, kao je da je dolazio sa delom sebe i rekao, evo molim te, ugradi ga u sebe. Ponesi i ovo sa sobom. Zove me otac Branko, preključe baš. I pita da li da popinje upokojene na liturgiji. U roku nemam pojma, ono što, mislim, ne znam, nisam ni razmišljao.
Pa eto da pomenem vašeg oca. I dodaje otac Branko, kaže, mi verujući znamo da smo svi na okupi. Znači, mi verujući znamo. Mi ne moramo više da verujemo. Ja sam više puta govorio. Snimao sam različite ljude i sretao, vas srećem redovno, ali srećem i različite ljude i snimao sam i ovako i onako. I više puta sam govorio da kada bih zaspao i probudio da se i ovako kao što sad vas vidim na okupu, ja bih mislio sam svi vaskrsli. Meni ovo stvarno delo kao raj. Ima tu svega, rekao otac Petar, gde kreće to traženje, sve to sa nekim razlogom. I to sam skoro pričao nešto sa Milicom, razmišljao sam o tome. Ako dan počinje svojim mrakom, svaki dan počinje u ponoć i počinje svojim mrakom, i svaki dan se ne odriče svog mraka, ne bi trebalo ni mi da se odričemo svog mraka. Jer to i jeste u suštini dobar deo svih ovih života. Ali ne u tom nekom mazohističkom smislu, nego u najpozitivnijem mogućem smislu, gde sam ja tada mogao da uzrastam. Tada nije bio otac Petar, tada je bio samo Petar. Ali nešto moralo da nas natera da poželimo da uzrastamo. Meni sve ovo deluje. Ovo sad kad pogledam sve vas, jer je ovo ništa drugo nego slika života budućeg veka. Ja ovako zamišljam život budućeg veka i volio bih samo da nas bude još više ovde. I da ovo što rekao otac Petar, mi se ovim treba da pođemo u svet, opet da sačekamo novi mrak, pa da sačekamo novu zoru, pa novi mrak. Samo je bitno da ne zaboravimo da je taj mrak deo početka dana. U to ime ne bih više dužio. Željko već prevrće očima. A obeća se da ću jedno poluvreme, samo fudbalsko. Da se zahvalim u krajnju ruku i Milici, jer da nije te njene divljine i da nije toliko luda. Ma nema teorije ovo. Prvo da mi ne bi se upoznali nigde drugde da nije ultra trkač. Drugo da je bilo ko normalan, bio otišla bi od mene u prvom susretu. Kaže sve dođe kad treba, ona je došla kad ne treba. Pa došla je kad ne treba, meni tad nije išlo ništa. Ja sam tada u tom trenutku prodao dva para patika da se vratim u Beograd, da bi pokušao još mesec dana da izdržim u Beogradu. A ona je na većinu tih stvari preklopa štapa izdržio. Ja sam je odbijao, ona je prilazila, ja sam je odbijao. I znao otac Petar, pred badnje večer prošle godine, prvo sam, jel te, otišao kod prote Golijana, pa onda kod oca Petra. Tako kad imam dileme, evo bit ćemo sve ove u crnini. Vantijaše. I u ta dva susreta, ja sam kod prote Golijana čuto i slušao, jer to je glupo što bilo šta da kažem. Ali kad sam otišao kod oca Petra i počeo sam što ja to da uvijam, da pričam, pa ne bih ja nju, da ovo, da ono. A on je valjda video i procenio, pa pusti bro, vidiš da hoće da se ugrozi, pusti, nek se ugrozi s ovom tobom i to je to. I to pusti, to je bitno. Sad ovo je sve zvanično završavam, pa da se vratim na onaj mrak. Zezaj sad ovi stariji kao ima te seljačke fore, kao što samo tebi da bude dobro, sad će se oženiš i ostale gluposti. To je sad kad to doktorka zategne. Pa je prvi ljudi, ja sam bio zategnut pred pucanje, ono, pre nje. Dosadan ko nogar od stolice, sve po PS-u, sve kritikuj samo sebe, tovari na sebe, sve živo. I dođe neko i samo otpusti jedan ventil. Ne mora bude život za tezanje, ne moramo da napredujemo, ali je dobro da smo na ovakvim mestima.
I dobro, opet se vraća na to i sad ću dati mlađi da, da ovaj, dobro je samo da se sjećamo da, da, da mrak nije mrak, nego početak novog dana. Ja sam siguran, i evo dajem reč ovdje pred svima vama, ovdje u ovom carstvu nebeskom i slici budućeg veka, da nikad neću pokleknuti pred njom. Ali nikad. Ja takav sam čovjek. I s obzirom da neću pokleknuti i da neće ona pokleknuti uz mene, siguran sam da ćemo svaki novi mrak dočekivati kao bolji dan. Hvala vam još jednom što ste tu i hvala vam što u vašim očima mogu da vidim bolje nas. Crkve i evo zadužio bi su mene da vam se obratim, draga braće i sestre, ovi sveštenici i sveštenomanasi koji treba da upute reči, odlučili su da ja kažem nekoliko reči, a braće i sestre, nikad u životu nisam bio nespremni, jer mi u stvari uzam se u Boga da će Gospod Bog dati reči koje će nama biti kao pouka i na spasenje. Jer šta ima mi svoje da kažemo? Ništa nemamo, sve što imamo je tvoje od tvojih od Gospoda. I ako nečim možemo da se pohvalimo, to je da se pohvalimo svojim slabostima i ja mojim grehovima, mojim nesmirenjem, mojim grešnim životom, a time ne treba da se hvalim, već treba da se hvalimo Gospodu. I Gospod je taj koji treba da nam da reči, Gospod taj koji nam neprestano daje i kuca pored vrata svačega srca. Pa želim da vam prenesem moju želju i misao, neka moja nada i želja, a i vaša sina svednika optimnu hranu, bude svu svoju nadu da polažemo na Gospoda. Jer bez Boga ništa dobro ne možemo činiti, jer svaki dobri dar, svaki savršeni poklon dozgoje silazi od tebe, Oca svetlosti. U ovaj sveti hram smo došli na svetu liturgiju, a liturgija, braćo i sestre, jeste izvor večnog života. Sve izvire iz svete liturgije, koju nam je Gospod ostavio kao crkvu, kao zajednicu Boga i veroga naroda, zajednicu anđela i svetitelja, zajednicu našeg spasenja. I ovdje u jednoj čaši gdje su se pričešćivali naš od apostola, pa redom sveti oci naši, mi danas se sjedinjujemo sa njima i mi sa njima ispovedamo da se naš Bog zove Bog ljubavi. Kada su pitali svetog Grigorija, pa kako mi to, kojeg mi to Boga proslavljamo, vi mu odgovorite i rečite, mi se poklanjamo i proslavljamo jedinoga Boga ljubavi, Oca i Sina i Svetoga Duha. Evo, ovaj hram je počeo da se oslikava, ova naša sveta crkva, i čim uđemo u njega primetimo ikonu oltaru Svete Bogorodice, koja je raširila ruke da nas zagrli, da nas dočeka, da nas svojim molitvama zastupa pred prestolom Božim, jer je ona šira od nebesa, veća od anđela. Zato što je ona, braćo i sestre, rekla jedne čudesne reči kada je Bog poslao arhangela Gavrila da je javio radosnu vest da će roditi spasitelja sveta, jer Emanuel dolazi Bog na zemlji,
I kada je ispitala dobro i videla da je to glas od Boga, da je Bog poslao arhanđela Gavrila, ona kaže, evo slušnike gospodnje, neka mi bude po riječi tvojoj, a po volji Božoj. Ove reči, evo sluškinje gospodnje, braće i sestre, i nama su primjer da i mi sebi kažemo, evo sluge gospodnjega i evo sluškinje gospodnje. Jer nas je sveta Bogorodica dovela i privela ovaj sveti hram, a evo danas sluge gospodnje, Dalibor i Milica, koji su verne duše i verna čeda naše svete crkve, shvatili i prihvatili da bez Boga ne mogu ništa dobro činiti. Pa su rešili da na tom izboru zahvate vode žive. Da svoju ljubav krunišu svetom tajnom braka, da njihov život bude Bogom blagosloven, da njihova braća zajednica bude Bogom blagoslovena, da njihov život ne bude voda, već da se pretvara u vino, koje je Gospod svojim čudom u Kani Galilejskoj na čudesan način učinio, a ono simbolizuje, simboliše i predstavlja upravo ovu svetu čašu, svetu krv Hristovu sa kojom se mi pričešćemo i kojom se osvećamo i kojim zadobijamo i primamo zalog večnog života. Zato i govorimo, braćo i sestre, Hristos posredi nas, jeste i bit će. Ako je Gospod sa nama, šta nam mogu činiti ljudi, a On je došao da bude sa nama, da da sebe, dariva sebe za naše spasenje. Zato se mi nazivamo hrišćani, jer smo pošli za njim, On je naš put, istina i život. I Dalibor i Milica su odabrali i prihvatili dobar put svete crkve, da ništa ne čine bez Boga i bez blagoslova crkve Božije. Zato su odlučili da njihovo venčanje bude u sklopu svete liturgije, odakle sve izmire, svaki dobri dan, svaki sadržaj poklon, svaki blagoslov, jer u crkvi osjećamo i zadobijamo mir Božji, ovdje je Hristos. I na Božji se pozdravljamo rečima mir Božji, Hristos se rodi. Ovdje se Hristos rađa u našim srcima, u našoj duši. I iz crkve Hrista nosimo i pronosimo u ovome svetu prepunom iskušenja, problema, ratova, buna, stradanja, raznoraznih nemorala i svega ono što se dešava. A crkva jeste primjer pravog ponosa, pravog mira, večnog mira. Zato taj mir iz crkve da čuvamo kao najveće bogatstvo, najveće blago, jer šta nam vredi ako ceo svijet zadobijemo, a duši svoje ne uđemo. Ali mi znamo i kada skrenemo sa pravog puta na krivi put, znamo da se obratimo, da se vratimo pravome putu, a to je put naše svete crkve, koju su naši sveti oci nama ostavili da i mi sledujemo i da se mi sabiramo na svetoj liturgiji. I verujemo i znamo i poznajemo. Dovoljno je bilo samo jednom sretnem brata Dalibora i da shvatim da u njegovoj duši puca hrišćansko srce, u njegovom telu, da njegova duša puca za Hrista i da je on predan, mogu reći, kao neki svešteni, kao monar. Toliko je predan Bogu u molitvi i sve promišlja da bude Bogu ugodno. A Boga je doveo na Kosovu gdje je uzeo jedan Božu, jedan cvet, Milicu, koja sam čuo reći da je Dalibor najbolji čovjek posle Hrista kojeg sam ja upoznao. Te reči su utvrdile mene i obavezale da danas gledam da dođem i da svojim prisustvom prinesem bar jedan trun molitve Gospodu Bogu zajedno sa svima ovdje vernicima za vašu odluku, za vašu ljubav kojom vas je Bog zagrejao i kojom ste danas blagosloveni i postali muž i žena i pred Bogom i pred rodom. Mi ćemo se ponositi vama jer će u vašem domu biti
ljubavi, harmonije, sloge, radosti, veselja i sve one hrišćanske vrline koje treba da krase pravoslavni dom, mi ćemo se ponositi sa vama jer ste, vas je Gospod Bog zagrejao, ste puni ljubavi. Neka vas Gospod Bog štiti i pomaže kroz sve dane vašega života, da u vašem domu bude radosti i veselja, deca vam se rađala, da naše škole i crkve ispunimo lepe, blagoslovene, čestite, pravoslavne, hrišćanski vaspitane dece. Da obnavljamo naše porodice sa puno dece, momci da se žene, devojke da se udaju, da obnavljamo naše porodice, našu Srbiju koja polako postaje pusta, ali ne treba to da dozvolimo, već treba da je obnavljamo. A ko će obnoviti ako neće pravoslavni hrišćani? Da svuda popunjavamo sva naša mesta i Srednji, Banat, Bačku, Šumadiju, Kosovo i Metohiju, Užički kraj, istočnu Srbiju, svuda da se rađaju pravoslavna deca i da napunimo tu zemlju, jer jedino tako mi možemo biti i svoji na svome. Neka bi nas Gospod Bog sve blagoslovio, oprostite meni grešnome, hvala vam na vašoj ljubavi, na vašoj dobroti, hvala Bogu na njegovom promislu koji nas uvek okuplja, štiti i pomaže. Ja ću sada da vam samo kažem eto kako je danas jedno čudo Božje, kako sam samo pomenuo ime Presvete Bogorodice i kako nam je pomogla još u Kumodražu. Smo prilikom dolaska ovamo u valu se zabila neka žica i lupala je celo vreme i ona je držala u stvari da ne ispusti guma. Ja sam rekao idemo da ne bi zastali kroz Beograd i ne sam došli na blizu Pančeva i tu se neka žica ukačila da se projavi sila Božja i tu je ispustila guma odavno. Znači ona žica koja se bila zabila ona je celo vreme držala da ne izađe vazduh iz gume. I eto tu smo uspeli da zamenimo i da stignemo na vreme, ja to vidim kao jednu Božju promisu i Božju želju, a opet neki zasluj zbog mene nedostojno, da ja kao čovek nisam dostojen, ali mi slavimo Boga. Bog je taj koji nas udostojava, Bog je taj koji nas sabira. Zato kaže, hvala Bogu za sve, njemu priliči svaka slava, čast i poklonjenje, svaka sad uvek i u vekove vekova. Amin, neka nas Bog ljubavi, čuva i štiti i pomaže kod sve do našeg života. Neka bude sretni blagosloveno venčanje sluge Božijeg Dalibora i sluškinje Božije Milice. Sada čest jedno drugom i hvala vašim roditeljima koji su vas tako lepo odlikovali, vaspitavali. Da će Bog ima na Bog da se ubadate da i vi vaspitavate svoju decu, jer danas i nebesa raduju naši sveti preci koji su pre nas živjeli, Bogu se molili i oni su u raju i naši preci se mole Bogu za nas i mi osjećamo da njihove molite, njihove prisutne, mi smo jedna crkva Božja živa nebo zemlja. Nazdravi nas na sredje da bude i ova današnja sveta liturgija, sveto pričešće, oprostite meni još jednom, Bogu što mi je slovio i sada vam dobro da živimo. Možda malim divnim rečima, ja neću puno da pričam, na posljednjega nemam što ja da kažem. Želim vam čestiti o stupanju u brak. Vi ste, kako da kažem, kao ljudi, duboko svjesni da brak nije neko levo smetao, nego da brak je sve do tajne kroz donaštvo i kroz brak. Ljudi se spasavaju, pa tako i vi, a i mi zajedno s vama dužni smo vam kao ljudi da ovdje računa i o sebi samima, a i onom koji je pored nas, odnosno bračnom drugu, odnosno o delu sebe. Živeći u ovom vremenu i svijetu, mi dobro znate da čovjek kroz razne svaki dan informacije prima što kvalitetne, što nekvalitetne, što pozitivne, što negativne, ali ko se god hvati u koštac da ide za Bogom, imat će problema, to znate sami, ali taj cilj i taj naš misao života je sasto nebesko. Tako trudite se da kao ljudi, ovako što ja mogu da vam kažem posle 20 godina braka, da se istinski volite, da ne budete kao neke bale da gledate ko će koga više da voli, ko će koga manje, nego da budete vi oni koji će da volite onako istinski, bez kočnica, da se obraćate jednom drugom sa jednim poštovanjem. Kada god imate neke probleme, bratnost, ne da odete da kažete nekom tamo levom i desnom, nego jednom drugom da sedete, da kažete sve ulicu što imate, samo ono čovjek što kaže,
i što roda sa svojim partnerom samo to tako i tada može da reši. Ovo ostalo sve su sporedni putovi, ovo ostalo sve je neko razlaganje sila. Brak je zajednica tvoje ljudi, pa tako i vi poslušajte i mene i svoje rodite i sve, ali na kraju kao ljudi sedite, razgovarajte, odlučite sami šta ćete, kako ćete. Jer kažem opet, ja kao čovjek sam slobodan, a smatram i vi da ste znali i da ste vi, tako da mi po svojoj slobodi živimo. Budite slobodni od svega, budite slobodni od bilo kakvih kompleksa, budite slobodni u ljubavi, istinskoj, volite se, kažem, kažem, bez kočnica i neka vaš cilj i kako da kažem, strebnje kad sam u nebeskom bude jedini, a sve ono što treba na tom putu Gospod će podariti. Hvala vas od Petra, čestitamo na kumstvu, čestitamo na izboru za etnijskog patopičku. Velika je čast i zadovoljstvo da je danas ovde prvo u mojoj porodici sveta, a drugo da je ovde Gospod nas u ovom malom i skromnom nedovršenom hranu. Hvala vam braći sestrinicama sa Štegovonacijom, hvala otcu Teofilu iz Tumana, oni su predstavnici ovde najposvećenijeg manastira, odnosno najveće svetinje trenutno ovde kod nas u Srbiji. Veliko je čast i zadovoljstvo da takve ljudi ugostimo i da primimo. Veliki blagodat i blagoslov se izliva ovde na nas kada takvi ljudi dolaze i obilaze. Hvala vam svima za sve. Mi smo kao ljudi ovde koji žive i rade pripremili posluženje, ali smo ovaj, kako se zove, zbog kiše tamo malo nazad će biti nezgodno, ali što kažem, imate nekuđu sveštenici, svi sva rodina i svi ovi koji mogu paralijski dom, ostali koji ne mogu, nemojte da se razgledate, smo ostaće ovdje u zdravu, pa ćemo nemojte ovdje posluženje se poslužimo, da ne kisnete bez veze napolje. Mi smo radili što je danas, do nas sve smo spremili, Bog je to tako i primio, ali evo, sad je trenutno kiša i mi ne možemo ulaziti u te Božje račune i Božje praračune, tako da je to to. Još jednom čestitam od srca, želim vam dug trak, mnogo dece, istinske ljubavi, istinskog odnosa. Sve ostalo ćete sami se znaći i uraditi. Neki sve sve pri Bogu da vas pojemo. Čestite se jedno drugom i živi vjerujem.